Ti slikam da ih vidiš? Može. Još jedan chopper u mojoj garaži. Da pogledam baš na sliku. Kako ima, pa ću reći. Ja imam, nema. To jest nije moj motor, to je motor mog kolege Almira. Neko vreme će biti moj, čim je u mojoj garaži. Onda Shadow 1300, ona, ovo je VT, jel da jeste? Ovo je VTX? Nije, ovo je VTX. Nije, Shadowka. Ne. Ne, sad sam, ja sam imao Shadowku i... Ovo je 1300. 1300 VT. VTX i ovo je razlika velika. A šta je razlika? Ne, nego ima neka velika razlika između Shadowke i... Tako, Shadow. Shadow je imaš 1750 i 1100, a ovo je već... Imaš i 600 imaš. To su stare baš. Ja sam imao 600 kubika. 600, da. 60.000 sam ja prešao s njom, nikad nisam imao kubika. Kakvi, to je nuništu. To je nuništu i dan danas redite od 2.300. 2.500. Samo malo, čekaj, hoćeš malo da pomeri možda. Ta je otišla, 100.000 je prešla, ona je otišla 3.500 i to onako da se ne pogađaju, nego... Za ovaj motor sad da ne postoji bolju svetu. Koji? Taj. Od Shadowke, jel' da? Ne, od VTX-a. Ali kažu da postoji bolji... Jer ovo da bacimo kola. Ovaj da... Jedan ću da vezi, može tu, a ostali ne. Ovo su za tebe sve igračke posle. Ne, ja ne imaš da nije ima oprimo, mi se ima sve. Je, ta vizir. To mi vizir. To vizirče. Ozbiljno je to vizir. To od skutera nekog. Joj, brate, vidi si ti koliki su nama glave, to nema ni za uho da ti vidi. To možemo ovako da stavimo na glavu. Ja mislim da bi nas bolje naočare štitili. Ima ga, naš robusan je punije, ima ga. Ali odnosno nam, na moje Kawasaki-a manje je dosta. Znaš šta je? Dosta manje. 1500. 1600. Dosta manje. Hoćemo gupali. Plastične bi sad. Pa da vidimo da li možda gupali. Prave bi sad. I na zaključavanje su. Ti. Podigni je malo. Što bi mene ta odgovarala za ono. Tebi bi, ali šta će Almir? Ne bi mi bilo metraži njegov. Ma i ok, to mislim. Ma to ja da pustim. 20.000 je prešlo. Da ti kažem. Ja znam gazdu, gazda je pošten čovjek. Tamo odavde to se ne rade. Čakaj, to nije ni bitno. Da mu damo automatski sol. Žica, a nema posta. Onda je ova. Samo luminuske. Gabaritno nije mnogo velik. Može i po gradu da se vozi. Može, može. Ne znam. Za neko ime, nikoga ne voze. Idealno pa. Altire neki je se srećo, ali trenutno je moj, i u mojoj garaži. Evo, da vidim. Opa, evo, Almire, dokaz da sam mu dao pare. Moj se li prezvori. Hvala.
Ja kao ga ne lažem. Kao što vidiš. Poglavi. Znaš koji? Kako su? Su poglavi. Poglavi. Jeste. Beloglavi i sup. To je to odrugali. I pet. I pet. Yes. Nek ti je sa srećom. Vidja mi se sistem za bisagu, kako se postavlja. Ima ovde jedan osigurač, ne znam koliko se vidi, ali vidi se. I šta, ovde su ovi držači koji se uklapaju na držač bisage. Ovde je ovaj šaraf što ga drži kao neki štift. I ovde se prosto samo nategne. I to je to. I bisaga je postavljena. Isti princip. Imaju četiri držača i ovaj sigurnosni deo koji zatvara bisagu, to jest koja zaključava bisagu na držače. E sad idemo kako će ovaj. Sviđaju mi se bisage jer su plastične, a izgledaju, presvučene su kao nekom kožom, pa izgledaju kao da su kožne, a međutim plastične su. E sad da vidim. Evo, da lijepo vidne. I to je to. Ima ključeve za bisage. Da su to i mali ključevi. Ne znam, nisam siguran. Potom. To će naš Almir kad dođe da se malo bolje pozabavi sa tim svačicama. Međutim, mnogo je bogati sa bisagami, a gar nije. Onako. Barem ja tako volim. Ima jedan mali vezir, baš mali vezir, i njega ću sad postaviti. To je taj vezir, međutim on ide ovde negde, ovde se kači. Sad ću ja da probam da ga namontiram. Ako ne budem znao ovo da postavim, zvaću ja majstor muža, on je stručnjak za vezire i za ove fine poslove. On je učenik Čelov. Šta ružnije, nisam video od ovoga. Baš mi se ne sviđa. Nekako je nakrivo. Mislio sam da sam to ja nešto zabrljao, međutim nije. A možda i jest. Jedna hiljada.
Pa hladno je, ne mogu više da ga testiram. Ovdje kuli prva, druga. Lijepo, lijepo. Znaš, para. Da ga vratim u garažu. A ja mislim ovdje, pa malo prije trese koji... Interesantno, lijepo. Ima snage. Sasvim je dovoljan i za... Iza pogradu, pogodim se mi da pogradu. A i... Neki dalji put. Da. Ali dobro, ne? Pa, jest. Moj motor je nekako gadan, malo veći, širi je i... Sad svaki motor je... Jedan kod je manji, i nije, ima mi naš. Velik, velik. Dobro smo, sage, naš dobro. Prezadovoljan sam što sam ću pisao. To bi to bilo, Almire, što se tiče tvojih motora. Kod mene će ti vidjeti što ti se ti. Da, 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 da,